Bogo, uvek zaspim kao stena na ovakvim letovima. Ne bih da ga budim, ali nije lepo da se on prespava vatromet. Tik, tik, tik. Dobro jutro, Seme! Vreme je da pozdraviš osvit nuklearke! Kako si? Ne baš dobro. Glava mi još uvek bruji od batina koje sam dobio sinoć. Izvini, ali znaš da je bolje da me ne budiš kada sanjam u ljudima kaktusima. Detalji našeg zarobljavanja su mu i dalje nekako magloviti, ali koliko se sećam, grubo smo probuđeni u cik zore od strane bezličnih slikovaca koji nas odvukoše u noć. A zamisli moje iznenađenje kad sam shvatio da nas nisu oteli vanzemaljci. Osim ako gadno nisam prespavao časove fizike. Ova nuklearka od 5 megatona za koju smo privezani će uskoro da eksplodira, igrajući ogromnu ulogu u našoj groznoj propasti. Upravo tako, privatni policajci. Dozvolite da vas upoznam s akterima ove divne drame. Ludite Zmijac, glavni vođa Ružnića, Sekirica, smrtonosni dabar, laktoza netolerant. Vidim vas! Glavna uloga, vašem prijatelju. Šta? Mac Losos ponovo? Zar ne bi neko mogao malo da osveži meni? Poslednji put da se vozim ovom aviokompanijom. Sam i Max, privatna policija! Stoji najveća skupina kriminalnih umova koju je svet ikada upoznao. Nisu upoznali profesore sa Mašinskog fakulteta. Prema njima Al Capone liči na kuvani kupus. Godinama smo trpeli vaše podvige i stalna mešanja u naše poslove. Iz tog razloga smo se udružili da se uverimo da će ovo biti vaša poslednja epizoda. Bogo, to nekako zvuči laskavo kad razmislite. 6 kriminalnih bosova se udružuju u svoje slobodno vreme da kuju zaveru protiv nas Dobrica. Razmenjuju recepte za sudnji dan i upoznaju se sa najnovijim metodama mučenja. Nešto kao maligni tumor na domalom prstu. Čini mi se da ovdje imamo hrpu kolonijalnih zlikovačkih umova. U pravu si, Seme, da i malo smanjimo broj. Bogom, vidimo se. Hvala, dođite nam opet. Molim vas, nemojte mi ovo pokvariti. Ali tek se zagrevamo. Da vidiš kako pretvaram Pinokija u pravog dečaka. Vi ćete odvedeni na udaljenu lokaciju i bačeni sa vrtoglave visine u aktivni vulkan. U tom trenutku će nuklearna naprava za koju ste vezani eksplodirati i time uzrokovati erupciju vulkana kako svet do sada nije video, a u kojoj ćete zasigurno nestati. To može da boli. Jel možemo da uzmemo kaskadere za tu scenu? U normalnim okolnostima da, ali sada je već odavno prošlo njihovo vreme za spavanje, a sutra moraju u školu. Sada je vreme da se mi oprostimo, privatna policijo. Ostavit ćemo vas da možete ove poslednje trenutke da provedete zajedno. Drugim rečima, nećemo vas zadržavati više. Kako je to neprofesionalno. Šta, to što nas ostavljaju bez nadzora? Čak ni čuvara da nas pazi? Ne, nego smenje sopstvenim šalama. Moram da priznam, sad smo se uvalili. Čak i da možemo da smaknemo ove konopce, i dalje nas čeka fancy ribica, ružni vanzemaljac, nevaljali drveni dečak za kontrolama i velika lebdeća glava koja čuva vrata. Vidim vas! Pretpostavljam da je ovo kraj. Završetak priče o privatnim policajcima. Plašim se da jeste, ali bilo je zabavno, zar ne, Makse? Još kako, Seme. Pamtim najranije dečije dane i nas dvojcu kako pravimo gluposti. Sećaš li se kad smo slučajno zapalili tatinu aktovku i zakopali u dvorišti za kuće? Ne, Makse, to se desilo Dabru. A da. Sećaš li se dana kad smo slučajno zapalili tatinog Dabra i zakopali ga u dvorištu? Lepa vremena. Čekaj malo, Seme, je li ovo jedna od onih epizoda u kojoj mi samo sedimo i sećamo se prethodnih epizoda, što zauzima 80% čitave epizode uz korišćenje arhiva i starih snimaka? A, jeste, Makse. A sad prekini da pričaš, tupane, to nas košta para. Nedugo zatim, rešili smo naš prvi slučaj zajedno. Zabavni dramski srednjoškolski komad koji mi zovemo Lako razumevanje organizma.
Hoće li ovaj čudni tinejdžerski period ikada da se završi? Koli je znao da mešanjem dve nestabilne supstance kao što je barijum hidroksid i mojih prljavih gaća može da se dobije ovakva bizarna biološka brljotina? Meni se sviđa što se klati ovako kao na dlaci iz nosa. To je smešno, Makse. Nego šta, Seme? Pa nemoj da stojiš tamo, Seme, počni da bacaš stvari na njega. Koliko se ja sećam, to je bio prvi trenutak nas dvojci kao boraca protiv kriminala. Prvi put da su se naše jedinstvene sposobnosti rješavanja problema spojili u jedno. Izvini, Makse. Sav sam ustreptao, Seme. Zašto? To su enzimi proradili, maleni prijatelju. Konzumiraju te u nekakvoj sporoj lenjoj smrti. Plevajka folikuli za otpad, Makse. Zašto? Imaš ti nešto na umu? Ili samo voliš da kažeš folikula za otpad? Oba u stvari. Eto, to nije previše gadno za ne, maleni prijatelju. Možda za njega jeste. Iščupao sam mu jezgro. Da, toliko sećanja bogatih i toplih iskustava. Ali u sve lepe stvari, Sem i ja smo preživeli i one loše. Kao što ćete vidjeti iz ove božićne epizode Iskopa Koko. Seme, ako ti nešto kažem, obećavaš da nećeš da se ljutiš. Sad je Božić, Tupane. Haha, ništa mi ne može oduvati kapu u ovo doba godine. Čudno što si spomenuo kapu. Trebalo mi je nešto u čemu ću da napravim naš tradicionalni egnon. Pa sam se zaneo... Ne! Max je prekršio naše sveto pravilo. Očuvanje sećanja na mog deku Lea, koji se borio u Drugom svetskom ratu. A ja sam mislio da je ovo kupio u Merkatoru. Čekaj, Seme, to je bila prosta greška. Ušljiskati onoliko šlem moga dragog deke bilo je neoprostivo. Nema više privatnih policajaca. Pa mislio sam da je stari držač brežite za kosu. Kunem se, Seme! Seme! Pošavši suprotnim putevima, Sem je otišao na Aljasku, baš daleko, gde je postao vođa u jako poznatom timu Sanki. Shrvan našim rastankom, Max je otišao da živi u parku i postao je teret društva. Ali nakon što je zaspao u parku, Max se probudio na sasvim drugom kraju kreveta. Srećom po mene, dočekati Božić sa gomilom znojavih pasa nije baš ono što je Sem zamislio. Tako da sam mahnuo novostečenim prijateljima i krenuo sa sankama put grada New Yorka. Jesi li dobro, maleni prijatelju? Nikad bolje, Seme. Čoveče, kako su to bila lepa vremena. Uzbuđenja, avanture. Zanemarivanje činjenice da i beskućnici imaju ljudska prava. Odmah nakon čega smo vožnju ka zalasku usvojili kao zaštitni znak. A kako se sećam, ja sam odgovoran za naš veliki proboj u štampane medije. Te zime smo takođe imali loš period, jer u tom periodu smo upoznali... Lona. Doživotni prijatelj. O Bogo, to su oni Sem i Max, privatna policija, od krvi i mesa, lično, u nesvesti. Dizajni putevi su blokirani, srce su prestalo da kucaju, nemojte umreti Sem i Max, tek smo se sreli. Ne, ove Bože, nemoj da uzimaš ove. Ja sam vaš najveći fan. Ništa, nema reakcije, samo leže tu, zovu me glasovima koje samo ja mogu da čujem, mole me da im pomognem. Dah života. Mislim da će prvi biti Sem. Uspeo sam! Spasao sam živote Sema i Maxa. Od ovog dana pa nadalje mi smo spojeni. Vi, moćna i mudra privatna policija i ja, Lon, vaš najverniji doživotni prijatelj. Lon je i previše održao svoju reč. Postao je najbolji obožavatelj, najveća napast i najbolji doživotni prijatelj koga je New York ikada video. I niko bolje od njega nije znao kako da se napije sa izvora slavnih. Naš iskreni vapaj, kao što su Sem i Max često bili u prilici da iskažu u pomoć, bilo pomoć! Makse, kad se toga setim, zahvaljujem svojoj srećnoj zvezdi da Lon nije tu da nas spase i ovaj put. Čujem te, Seme. Ako moramo da otegnemo papke, neka barem to bude u miru. Vidite, lepo sam vam rekao da čujem naraciju odavde, oslobodili su se vi putare. A, ne, ovo sve menja, ne smemo da rizikujemo da ponovo pobegnete, predlažem pred skupin da se otarasimo Sema i Maxa, baš ovdje i to odmah. Ko je za? Ja! Ko je protiv?
Ja, Većina je odlučila. Malkice, sam računao na tvoj glas malo pre, Makse. Žao mi je, Seme. Radije bih ostao van toga. Izbacite ih. Prijatelji, saradnici, neprijatelji preminulih. Privatna policija je prošlost. Nikada više nećemo da se sretnemo sa njihovim ružnim licima kako likuju nad propasti naših poslova. Živeo ja! Sreća te smo sletjeli na laktozinu mekanu glavu, Makse. Toliko mi je drago da mi je skoro krivo što ću ovo da uradim. Bogom, plavušane! Znaš, Makse, ovo letenje na velikim visinama me podsjeća na vreme kad smo pratili internacionalnog plaćenog ubicu Carlosa Ludog iz Lisabona u New York. Gledajte u ekran. Šta je bilo, Makse? Teško dišem, Seme. Ili je zbog pada pritiska, ili našem prijatelju opet treba staviti dezodorans ispod miške. Stvari, ja sam u pitanju. Izgleda da moj stomak ne može da podnese onoliku količinu besplatnih badema i degustaciju svih sirava sveta kao što je to nekad mogao. Džombirovo pivo bi to sredilo. Daj mi sekač stakla. Otvorit ću prozor. U redu, ali ja bih 2 puta razmislio oko toga, osim ako ne želiš da te pritisak isisa u etar pa ćeš plakati kao novorođenče. Sve, samo da se završi ovaj let. Ne mogu da dozovem stjuardesu putem ovog zvona. Verovatno je zauzeta krunjenjem kukuruza za one fancy puteke iz prve klase. Ej, nemoj tako. Sve bih dao za dobro krunjenje. Ej, Makse, šta nedostaje u ovoj sceni? Pa za početak izgubio si dosta kilograma. Nekih 200 tačnije po imenu Carlos Ludi. Pogledaj unaokolo, možda se sakrio ispod jastučića na sedištu. Nije ovde, ali mislim da je ostavio ovo. Vidi lepe boje! Lepo. Sada otarasi se toga dok ja odgrizem nogu da bismo pobegli. Hej, nema eksplozije u avionu. Kako ti je to uspelo, maleni? Makse? Ko je za da krenemo u brzu poteru za ovim jako opasnim kriminalcem? Ja! Prva klasa je super. Ne smrdi na naftalin. Aj, moje noge se ne lepe za tepih, trčim kao vetar! Privatna policija, dame. Vršimo rutinsku inspekciju da nađemo odbeglog psihopatu. Ne ustajte. Ima li razloga što su ova vrata zaključana? Verovatno skladište, Makse. Ubice se uvek tu kriju, znam, i uvek imaju ludački sjaj u oku i gole ruke kojim te protresu. Da, uvek smo dobro sarađivali. Naročito mislim na naš najslavniji akcijni trenutak do sada. Kao što ćete vidjeti u sledećem klipu našeg veličanstvenog epa. Umiranje. Teško. Slušajte, televizijski psi, na svaki sat ćemo ubiti po jednog taoca sve dok ne počnete da emitujete samo umetničko klizanje i to 24 sata. Pazi se sada. Ne moraš da zamaraš tu lepu glavuđu zbog mene. U stvari, brinem se za bazuku. Dala mi je moja slatka stara bakica. Smrt od ozgo! Haha, vidi ti to, neprobojno staklo. A kada smo kod televizijskih likova, sećaš li se kada su nas smešno trtali? Misliš kada su nas rozali na obične našvrljane tupane? Srećom po nas, to je uslovilo pad rejtinga naše loše zamišljene komedije u udarnom terminu Snevam Kobaje. U ovoj sceni ja pokušavam da nagovorim našvrljanog Sema da uđe na Hendersenovo imanje. Ubeđen da je gumeni duh koji je unutra u stvari gospodin Phipps. Beskrupulozni mešetar nekretninama. Hajde, Seme, ako to uradiš daću ti kobaju. 2 kobaje. Pa onda onaj put kada si progutao novčanik. Ispadni! Hvaljen nek je Isus!
A ko može da zaboravi ključni trenutak naših života? Kada je naš bedni život zauvek izmenjen susretom sa Darlom Guggenheim. Pronašli smo ih kako pluta rekom u korpici i odlučili da je prihvatimo, znajući da će nas jednog dana izvući iz večnog ropstva. A ne, to si pobrkao sa Mojsijem, maleni prijatelju. A da, kako smo beše sreli uču. Ovo je strava! Hoćeš da dođeš da živiš sa nama u našem podrumu do kraja svog života i da se boriš protiv kriminala? Dobro. Otvorite vrata, upozoravam vas, nemojte da upotrebim silu. Makse, ako se ne izvučem iz nekog razloga, hoću da mi čuvaš ovo. Ako se išta desi, poricat ću da sam vas ikad poznavao s ljubavlju, komesar. To je tako komesarski. Da, kad god smo se osjećali loše i bio nam je potreban neljudski kontakt, uvek smo mogli da računamo na zvono telefona. Toliko uspomena. Naslikane akvarelom. Na naš način. Ali sve lepo ima svoj kraj. Vidi šta je maca iskašljala. Stvarno nam treba izbacivač na tim vratima. Molim vas, podignite ruke u vis i udaljite se od kontrola. Ako odbijemo... Ubedljiv argument. Kladim se da si bio najbolji u pregovorima. Da, sad je sve spremno. Stigli smo do ključne raskrsnice, a tajming nam je savršen. Ništa nas sada ne može zaustaviti. Ko je sada? Nezvani gost, uvek je tako. Ja bi ga se na brzinu otarasio. Ova prekretnica je previše važna da bi rizikovao da bude upropašćen Iako su tek tako. prodavci kolačića, kupit ću 2 kutije. Šta je sada? Zar ne vidite da smo zauzeti? To su komandosi u pelenama. Sa puškama koje liju toplo mleko i smrdljivim kakabobonama. Ulazite unutra i molite se prljavo, praznogorci! Vraćam se u bazu! Ne, za Boga, deco, idite kući, upropastit ćete sve zašto smo tako vredno radili. Dođi kod Taje. Tako je, možeš ti to, hajde. Veliki dečko. Možda ste dobili vitku privatnu policiju, ali ja, Mek Losos, ću dobiti rat. Jer kada se vulkanska erupcija kombinuje sa nuklearnom eksplozijom, ako smem da kažem, možete da se oprostite od vašeg dragog sveta. To ti misliš, zar ne? Dok ste vi i vaši prijatelji bili pozadi i gledali film, Mislim da je bio Oslobodite Vilija. Max i ja smo zamenili bombinu eksplozivnu unutrašnjost sa 600 litara lekova protiv gasova po našem izboru. Ne. Taj vulkan ne bi trebalo da predstavlja problem, Maxe. Dođi da pogledaš. Ne. A ta deca. Prosto da poželi čovek i svoju dečicu. Čemu smrknuta faca Seme? Sve u svemu bila je ovo sjajna poslednja epizoda. Baš to me i izjeda, Maxe. Pošto smo se otarasili najvećih svetskih zločinaca jednim udarcem, možda ovo zaista i jeste naše poslednje zabavljenje. Možda je najzad svet zaista bezbedan koliko je to moguće. Ne brini se, Seme. Svet je i dalje prepun ogavnih, gnusnih spodoba svih veličina i oblika. Samo čekaj i vidjet ćeš. Zazvonit će taj telefon. Sad će. Svaki čas. Zazvoni! Hej! Oprosti, Maxe, što sam sumnjao u tebe. O, ma daj. Vidi delfini! Ja ću! Ubijaš me, maleni. Ja ću. Uloge
tumačili Peđa Damjanović, Bojan Hlišć, Bane Jeftić, Nataša Miljuš, Bojana Ordinačev. Snimanje i obrada zvuka Marko Filipović.